Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje. Ideš da se vidiš s Milanom večeras, a? Idem. Šta je, opet ono na sat vremena raskine s devojkom, ali ono... Raskinuo je sa devojkom, ali ovog puta sa stalno. Znači, ono što je on meni rekao, kaže, Milice, ja sam shvatio da naše vreme koje smo pravili zajedno... Koje vreme, ono ih sat vremena jednom nedeljno? Tih sat vremena, kaže, meni više znači nego 5 godina sa ovom, razumeš? I ja sam onda rekla, okej, ali vidi, ja sam se sada pametila, da ću biti mnogo nekako striktna, teža, razumeš, samo mi, ako možeš pozimaš neki par. Jutro sam ti dao bare. Jeste, ali vidi, morala sam da kupim. Šta si ti kupila? Vidi ovo, ali veruj mi, pazi, ovo je kao suknjica, a zapravo je šorc. Pa on će se baš pomuči sad. Ja hoću da se pomoći, to sam i htjela da se muči. Ja sam spremna. Dobro, a kad će se obučeš? Šta misliš, kako me? Odlično, super ti je to. Mislim da sam dovoljno... Odlično. Gola, jel? Da, gde je onaj moj novi dezodorans? A izvini, onaj lepi što lepo miriš. Da. A za koga ćeš da mirišeš? A za koga si ti kola? Sreće, da ne znam da mi lepo mirišeš, čekaj. Jel izlaziš večeras, a? Izlazim. Hoće vas biti puno, koliko će biti, a? Pa bit će jedno, ne znam, 10-15. Šta ti, što si tako namrštena, nešto sad ozbiljno? I se vidi, ja evo počnem se smijem, i se vidi. Vidi se. Ne, vidi, izašla sam prošli put i sve devojke ovako. Čekaju da uđe u WC ovako, a ja se nešto stalno se smijem. Ti prijateljski, onako. Pa da, ali treba da budem cool, razumiješ, sad se zbunila.